Tetkice, hoćete mi da odvedete do direktora? Naravno. Ajde, izvolite. Jesu deca jutros dočekala Ognjana? O, jesu. A? Su veseli. Bilo je lepo. Jeste. Svi smo srećni, naravno. Svaka čast, čista, lepa škola. To su vaše ruke. Trudimo se, naravno. Da. Tu je. Direktor za telefonom. Direktore, dobro jutro. Dobro jutro i dobro nam došli. Čestitam. Sad neka kažu da niste svetski prvac. Jesmo svetski prvac. Hoćemo ovde da sednemo. Hvala, zahvaljujem. Evo ovako, sedite da, zbog svetla. Direktore, čujem da ste jutros Ogija dočekali na ulazu u školu. Zahvaljujući učenicima tehničke škole, da ne kažem đačkom parlamentu, deca su se na neki način brzo dogovorila, brzo okupila i baš su priredili jedan fantastičan doček našem, sada da kažem, slobodno svetskom prvaku, Ognjenu Antiću. Baš smo uzbuđeni, ja dugo sam u ovoj školi, već četvrta decenija, bilo je, vi to znate, odlično, vrsnih, sjajnih sportista i u fudbalu, i u košarci, i u streljaštvu, i u odbojci, bila su evropska odličja, ali ovako odličje do sada nismo zaista zabeležili, a škola već postoji 140, evo da kažem, peta godina postojanja da, tehničke škole. Da, ali treba dodati da vi imate izuzetan đak u drugim nastavnim oblastima, tako da neka se drugi ne naljute, ali tehnička škola ima svoj nivo i svoje vrednosti. Jeste, jeste. Onomad kad smo slavili dan škole, mi smo i naglasili gotovo u svim oblastima, mi smo se dokazali i pokazali, zahvaljujući republičkim takmičarima. A nekako imam osjećaj da su nam sportisti, da li ja pripadam toj strani, nekako su nam najdraži i mislim da sportisti su naši najbolji promoteri. I zdravog stila načina ponašanja, življenja, učenja, rada, razvijaju taj fair play i tu empatiju jedni prema drugima. Tako je. Kada govorimo, vi ste psiholog. Pedagog. Odlično. Kada govorimo o tome da je sport jako bitan. Neću da ulazim sad u neke druge odnose, ali na učenike sportiste uspešne, na profesore fizičkog se nešto drugačije gleda. Međutim, znate ono, ja sam bio klinac na stadionu, je pisalo krupnim slovima na zidu: u zdravom telu, zdrav duh. Tako je, u potpornosti se ja slažem sa vama, uz taj intelektualni rad, deca puno sada sede, deca su puno uz računar. Sport je po meni apsolutno najbolja terapija, da ne kažem najbolja dokolica. I oni su ti koji su promoteri, malo pre sam hteo to da vam kažem, zdravog stila i načina življenja u tehničkoj školi. Ne možemo mi ove rezultate postići, a da se oni masovno, mi naglašavamo na tu masovnost bavljenja sportom i mislim da smo u tome poprilično uspeli. Imamo izuzetne prostore fizičkog vaspitanja koji nesebično rade gotovo po ceo dan sa decom. Imamo uslove fantastično, ne samo u redovnoj nastavi, Tu su i naše sekcije, a kada krenu sa radom sekcije, znamo bit će i odličnih takmičara. Nekom prilikom ću sa vama da malo šire razgovaramo o svim tim stvarima. Kada sam Ognjana zvao, prvo što je rekao, zahvaljuje se direktoru, zahvaljuje se školi, imao je veliko razumevanje. Vi kada ste omogućavali Ognjanu da ide na treninge, da ide na takmičenja, nadali smo se nekoj tituli. Ali niko nije razmišljao o svetskoj tituli. Sad ovo što ste sejali, evo sad možete da žanjete. Tako je. Pravo da vam kažem, ja sam bio malo skeptičan kada je razredna došla Marija Đorđević i kad mi je rekla da će on morati da ide, da putuje, samo što je krenula školska godina, znamo koliko su naši profili zahtevni, verujte mi, ja sam bio pomalo skeptičan, da li je to sada ta profesionalna deformacija u meni, ne mogu kažem, odmah sam pomislio, jao, on će puno da izgubi. Mada mi smo se odlično organizovali, mi sve imamo to u elektronskoj formi, naše sadržaje, naše planove, počevo od Office 365,
ploče od Budel platforme i znao sam da neće biti tu nikakvih problema. A kad sam doživao ovaj uspeh, eto, ja sam bio presrećan kao direktor i kao član ovog kolektiva. I u moje ime i u ime celog kolektiva tehničke škole ja od srca čestitam, želim puno uspeha, puno zdravlja i mnogo ovakvih nagrada i odličija. Ovo što ste na početku rekli, da sport vaspitava, socijalizuje i tako dalje. Ognjan raste u sportskoj porodici. Marijan Antić, njegov otac, se borio kroz život, imao probleme, ali se borio da obezbedi sinu sve uslove. Ognjan je počeo od 10. godine. Dolazio je kod mene nekoliko puta u studio. Ognjan je izuzetno pametno dete, izuzetno dobro vaspitano dete, što je krov svega. To je vredno koliko i titula. Što bi antički filozofi rekli, sjajni ljudi stvaraju sjajne rezultate, a mi smo ti koji stvaramo sjajne ljude na neki način. Ja sam, verujte mi, prvi razgovor sa njim, upravo to sam doživeo i video sam da se radi o jednom sjajnom, vaspitanom, kulturnom, obrazovanom učeniku i da će tu biti sjajan. On je dobro, djak. Malo pre, da kažem, iz gradske televizije su naglasili da je dobar. Ne dobar, on je odličan učenik, tako da će i nastaviti s odličnim uspehom u tehničkoj školi. Mi ćemo sada malo tu pedagošku akceleraciju da nastane planovi i programe, pošto je mesec dana već poodmaklo, već je tu i prvi period opomena, da prilagodimo detetu, a mi moramo individualno da sa njim radimo i da dečko se osjeća vrlo komotno, da ima dosta samopouzdanja, da bude pre svega prihvaćen u tehničkoj školi, kako to i dolikuje svakom učeniku. Moramo da konstatujemo i to. Ognjan je iz jedne korektne porodice, u jednoj ozbiljnoj školi, predstavlja jedan grad koji je uspešan, predstavlja Srbiju, ali Ognjan sada prevazilazi sve naše okvire. Prevazilazi, izvolite. Tako je. Gde vam je Ognjan? Upravo to što ste rekli. Neka uđe sa vama. Evo čestitke stižu iz cele zemlje, verovali ne, od Subotice do Dimitrovde, moje kolege, koleginice, već je to otišlo u javnost, društvene mreže su strašno moćne i pre svega čestitaju Ognjanu, odnosno uspehu tehničke škole. I rekao, to su sjajni promoteri tehničke škole. Da, tako da u buduće svi mi moramo prilagodimo to da je Ognjan već postao momak svetskih vrednosti. I na takav način trebamo obezbediti školovanje i naravno sve uslove, grad i tako dalje. Ja se nadam da će reagovati. Apsolutno. Mislim da tu ima dosta sentimenti. Lepo ste vi to sve pobrojili. I što se tiče same škole, i što se tiče same lokalne samouprave, i što se tiče grada, i što se tiče ministarstva prosvete. I tu će biti i stipendija, tako da ćemo apsolutno učiniti sve da Ognjan se razvija u jedan izuzetan talenat.